Deco, roditelji, prijatelji, nastavnici, dobrodošli u Dečiji kulturni centar Beograd. Odmah na početku zamolila bih prvo decu da dođu u prvi red, da ih vidimo ovde lepo. Draga deco, prvo želim u ime Dečijeg kulturnog centra Beograd i u svoje lično ime da vam čestitam na zaista odličnim radovima. Kao što znate, Dečiji kulturni centar Beograd je raspisao konkurs Domovina se brani lepotom i znanjem sa namerom da vidimo kako vi to umete da pišete, da slikate, da crtate, da fotografišete i kroz te različite umetničke medije da nam pokažete domovinu i svoju okolinu. Ono što moram da kažem da je zaista bila velika konkurencija, da su učestvovala deca iz cele Srbije, ali vi ste izabrani kao najuspeliji. Još jednom želim da vam čestitam, ali zvanično to će da uradi direktor Dečijeg kulturnog centra Beograd, magistar profesor Dragan Marić, pa ga pozivam da nam se pridruži ovde i on će i da vam uruči nagrade. Deco, pre svega vama da se zahvalim što ste nam poslali i pokazali kako se voli i čuva domovina. Stiglo nam je preko 800 radova, stvarno impozantno. I mislim da ćete i vi biti zadovoljni nagradama koje smo pripremili za vas. A o tome će nešto dalje Ivana kasnije. Eto, još jednom da vas pozdravim ispred Dečijeg kulturnog centra i da vam se zahvalim što ste učestvali na ovom našem divnom konkursu. Hvala vam još jednom i... Živo Srbija! Želela bih da pozovem sada i našeg dragog Peđolina, koga svi znate. Inače, moramo da se pohvalimo, on je i predsednik upravnog odbora Dečijeg kulturnog centra Beograd, naš veliki prijatelj i nas i naše kuće, tako da bih volela da nam se i on obrati. Draga deco, zaista sam bio impresioniran kako ste sve to dobro uradili. Mi ne možemo da damo 800 nagrada, vi ste onako baš bili izabrani i potvrdili ste ono što sam ja uvek govorio u svim mojim emisijama, da ste vi jedno blago Srbije. Jeste blago? Jeste blago ili niste? Jeste. Neka vaši roditelji budu ponosni na vas. Hvala vam lepo. Hvala. E, sada, kao što smo najavili, na likovni konkurs Domovina se brani lepotom i znanjem stiglo je 582 likovna rada iz cele zemlje. Za kategoriju uzrasta od 5 do 6 godina prvu nagradu osvojila je Ines Babić, koja ima 5 godina. Da pozdravimo i likovnog pedagoga Jelenu Petrović. Druga nagrada pripala je Marku Pajiću, koji ima 6 godina i dolazi nam iz Valjeva. Dok pravimo zajedničke fotografije, da vas obavestim da svi nagrađeni radovi mogu da se vide na sajtu Dečijeg kulturnog centra Beograd, a imate priliku da pogledate i na našem monitoru. Treća nagrada ide Lidi Mariji Landauer, koja ima 5 godina i dolazi iz predškolske ustanove Univerzum s Novog Beograda, je li tako? Čestitam, izvoli. Slobodno, da. Aha. Bravo, svaka čast. Sada da se pripreme stariji. Dakle, uzrasna kategorija od 7 do 9 godina. Prva nagrada pripala je Leonu Kujundžiću iz Subotice. On nam se javio, neće moći danas da prisustvuje i lično da uzme nagradu. On će svoju nagradu dobiti poštom. A sada druga nagrada ide Gali Obradović, koja ima 9 godina i dolazi iz Beograda. Gala, čestitamo.
Treća nagrada u ovoj istoj kategoriji pripada Ni Marjanović, koja ima 9 godina. Čestitamo, Nija. I sada oni najstariji, dakle, uzrasna kategorija od 10 do 12 godina. Prva nagrada ide Tari Kijačić, koja ima 12 godina i dolazi iz koja... Sete sale. U Beogradu. Čestitamo, Tara. Druga nagrada ide u Suboticu, Leni Babčanji, koja ima 10 godina, ona takođe nije mogla danas da dođe, ali njoj ćemo poslati nagradu poštom. Treća nagrada ide Višnji Bogdanović iz Beograda, ovde piše Zemun, koja ima 11 godina i ide u osnovnu školu Svetozar Miletić. I sada još jedan veliki aplauz za naše likovnjake, kako mi to kažemo. A sada prelazimo na kategoriju fotokonkursa. Dakle, na fotokonkurs Domovina se brani lepotom i znanjem stigle su 56 fotografije iz cele zemlje. Prva nagrada ide Tijani Jovanović, koja ima 10 godina i ona živi u Donjoj Šatornji, tako da ni ona danas nije mogla da dođe, njoj ćemo takođe poslati. Druga nagrada ide Lazaru Sibinoviću, koji ima 6 godina i došao nam je iz Ćuprije. Treća nagrada ide u Kikindu. Lena Davidović, 11 godina, osvojila je treću nagradu. Da li nam je Lena tu? Nije. A sada, na red je došao literarni konkurs Domovina se brani lepotom i znanjem. Na ovaj literarni konkurs stiglo je 163 rada iz cele zemlje. I pre nego što podelimo nagrade za ovaj deo, prvo bih zamolila predsednika žirija, našeg čuvenog pisca Slobodana Stanišića, da vam se obrati. Želim da vas pozdravim i želim još više od pozdrava da vam čestitam. Radovi su bili izvanredni, tema je bila teška, moram da vam kažem, bio sam malo sumnjičav koliko naša mlada generacija može da oseti taj Ršumov stih Domovina se brani lepotom. Međutim, bio sam veoma iznenađen, ruku na srce, nije mnogo radova, uslovno govoreći, ali od svih tih radova gotovo svi su mogli da budu nagrađeni. Čak je bilo i pesama, one već jesu nagrađene, koje su mi za neku antologiju, za neko objavljivanje, što ćemo i da uradimo, i koji su prevazišli mnoge, mnoge starije stihove starijih pesnika. Čestitam vam, mi imamo dosta konkursa, čeka nas ovde u Dečijem kulturnom centru, prvo konkurs Branka, čiji je povod Branko Ćopić i njegovo stvaralaštvo za sve koji vole da nešto veselo i lepo napišu, treba da učestvuju, zatim je Brana Cvetković, jedan duhoviti čovek koji je bio i glumac, i pisac, i scenograf, i reditelj, i upravnik pozorišta, malo smo ga zaboravili, ali evo, Dečiji centar čuva tu uspomenu na njega, isto duhovito, šaljivo, nešto lepo što može da se napiše, zatim ljubavne pesme i nešto što je onako i porodično, ali Boga mi i osjećanje prema drugarici ili drugu, to je konkurs Miroslav Antić i na kraju će biti konkurs u maju, svi su za rođendane organizovani i osmišljeni, na kraju Desanka Maksimović koja je rođena u maju, Zlatni leptir, nagrada koja se zove po njenoj poznatoj knjizi za decu. Sada vam čestitam još jedan put, pa da podelimo nagrade. Kada dobijete čestitke od čuvenog Slobodana Stanišića, pisca koji je zaista dobio sve nagrade koje mogu da se dobiju za književno stvaralaštvo za decu, onda je to stvarno velika čast. Dakle,
U kategoriji mlađeg uzrasta prvu nagradu osvojila je Nađa Filipović, koja ide u četvrti razred osnovne škole Branko Radičević u Smederevu. Dobar dan, čestitamo. Aha, i pre, posle zajedničke zapravo fotografije, Peđa, slobodno, zamolila bih Nađu da nam pročita šta je ona to napisala i da vidite zapravo kvalitet njenog rada. Može? Šta je to što se srcem voli? Za čime se telo i duša bori? Što je vrednije od svih imovina? To je moja domovina, satkana od ponosa i časti. U njoj će i moja deca rasti, da je brane hrabrošću i lepotom, da je čuvaju svojim životom. Moja domovina je krasna, u njoj i moja prabaka porasla. Domovina puna ravnica, šuma, hladovina, cvetna poljana, dušo milovana. U domovini se kriju čudesne moći, uspešne podržava, bolesnima može pomoći. Domovina se brani svojim krajem, u njoj sam voljena, zbog nje trajem. Domovina mora da se čuva, da je neki vetar ne oduva, da ju pismo ne ukradu tuđe reči, da nam strani ne postane od domaćeg preči. Domovina se brani lepotom i dunavskim povetarcem u kosi. Domovina se brani životom i onim što detinjstvo nosi. Branimo domovinu znanjem, ponosimo se našim krajem. Imamo privilegiju u životu da u domovini dočekamo stotu. Svaka čast, bravo. Mogu samo još nešto, Nađo, da te pitam. Da li ti je ovo prva nagrada? Ne. Imala sam još nagrada, ali za druge konkurse i najviše sam učestvovala na literalnim konkursima. Bravo, svaka čast, nastavi tako lepo da pišeš. Druga nagrada pripada Sofiji Jakovljević, takođe učenici četvrtog razreda iz osnovne škole Ante Bogićević iz Loznice. Izvoli, čestitam. Jedna fotografija. I onda ćemo Sofiju zamoliti takođe da nam izrecituje, može? Naša domovina, u našoj divnoj zemlji Srbiji, mnogima se dopada čistoća reka, plave, biste i sjajne. Prekrasna je naša domovina sa svojim lepim rekama. Naša zemlja Srbije je bogata planinama i brdima, sa mnogo listopanim i četinarskih šuma i čistim kiselnikom. Naša domovina je veličanstvena. U našoj krasnoj Srbiji imamo četiri godišnje doba. Proleće nam je simbol buđenja prirode, leto nam je najtoplije doba, jesen najšarenije, a zima najhladnija sa belim kaputima. Čudesna je naša domovina. U našoj zemlji Srbiji ima mnogo dobrih osoba. To su one osobe koje razume i poštuju jedni i drugi. Te osobe govore lepe reči i pomažu se međusobno. To je naša domovina sa mnogo dobrih osoba. Naša domovina se brani odgovornošću prema prirodi, ljubaznošću prema drugima i zahvalnošću prema dobrim osobama. Bravo, svaka čast. Tvoja nagrada zaslužena. Hvala. A sada bih pozvala Vuka Savića iz Ralja, opštine Sopot. Da li je on stigao? Jeste. On je osvojio treću nagradu. Svaka čast. Hoćeš i ti da nam izrecituješ pesmu? Hoćeš? Aha, ajde prvo jedna fotografija. Domovina se brani lepotom i znanjem. Domovina se brani suncem što nad nama sja, radošću što osjećamo moj tata, mama i ja. Domovina se brani lastom u letu, leptirom na šarenom cvetu. Domovina se brani vetrićem što lagano duva, pastiricom što stado čuva.
domovina se brani udicom što u brzaku čeka, vojnikom što slobodno šeta, mesečinom što zasija, vukom što divlje zavija. Domovina se brani majkom što dete pazi, devojčicom što lutkicu mazi. Domovina se brani mudrom reči koja se čuje svuda, veselom pesmom što leti ovuda. Domovina se brani ljubavlju koja nas krasi, ta ljubav ne može da se ugasi. Ljubav prema tebi do neba se prolama, za tebe domovino srce bije u nama. Svaka čast! Bravo! Ali Slobodan Stanišić nije mogao da se odluči za ovu treću nagradu, pa je onda odlučio da napravimo dve treće nagrade, tako da je još jedna treća nagrada otišla Teodori Stamenković iz Bele Palanke. Da li nam je Teodora tu? Jeste. Moja je zemlja lepa, tu stvarno nema zbora. Gorda i ponosita, ona se voleti mora. Šta je na njoj lepo? To zna svako. O ljudi moji dragi, pobrojati nije lako. Od modrih reka do zelenih planina, lekovitih banja, jezera i bara. Ma svega ona ima. Zato kličem i sve glasa, voleću zemlju svoju od svakog zrna pšenice do poslednjeg klasa. Braniću je ljubavlju svojom, a ona svojom lepotom. Neka se divi čitava planeta, jer takve zemlje nema ni na kraju sveta. Bravo, svaka čast! I sad prelazimo na stariji uzrast. Prva nagrada pripada Milici Milovanović iz osnovne škole Nikola Tesla u Beogradu. Bravo, čestitamo. I veliki pozdrav za nastavnicu Aleksandru Drakulić. Domovina se brani lepotom i nebom bistrim, domovina se brani rodom i potokom čistim. Domovina se brani pesmom i okolinom čistom, domovina se brani smehom i svojim pismom. Domovina se brani slogom i toplim zagrljajem, domovina se brani voljom i oproštajem. Bravo, svaka čast. Bravo. Druga nagrada pripada Nikoli Kocić, koji ima 10 godina, i dolazi iz osnovne škole Mladen Marković iz opštine Kosovska Vitina. Međutim, ona neće danas doći. Njoj ćemo takođe poslati poštom nagradu. I treća nagrada pripada Aleksandri Jović iz osnovne škole Branko Radičević u Vranju. I ona takođe danas nije mogla da dođe ovde u Dečiji kulturni centar, ali naravno da će nagradu dobiti poštom. I s obzirom na to da je zaista bilo dosta radova iz cele Srbije, mi smo odlučili da za ovaj deo konkursa napravimo i pohvale. Pozivam prvo Ninu Jovanović iz osnovne škole Marija Bursać iz Beograda. Čestitam. Domovina se brani lepotom. Domovina su šume i rude, ali i dom za naše ljude. Domovina su livade i njive, kao i mesta gde biljke žive. Domovina pripada našoj deci, ali su joj gradili bake, deke, naši preci. Domovina su jezera i mora, domovina se čuvati mora. Bravo! Tara Jeremić, koja je drugi razred osnovne škole Jovan Dučić u Beogradu. Čestitamo! Ćemo prvo jednu fotografiju, pa onda da nam pročitaš pesmu.
domovino moja mila, gnezdo toplo si nam svila, od neprijatelja odbranila, hrabra bila odavnina. Volim šumu, kamen reku, bake ajvar koji peku, radujem se svakom cvetu, mami nosim u buketu. Brata Vanju ja sve učim, moram da mu rastumačim, ćirilicu smatram ključnim, znanjem ja se junačim, neću ništa da preskočim, domovinom ja se ričim. Krsnom slavom ja se kunem, branit ću im svim što umem, to je moja svetkovina, to se zove domovina. Bravo! Daša Trifunović, da li je ovde? Sana, jeste, čestitamo i ti si dobila pohvalu. Daša dolazi iz osnovne škole Nikola Tesla u Beogradu. Kako se blanim lepotom, kad vidiš vatru, znaj da ćeš se uskoro zaljubiti. Trudi se da upecaš zlatnu ribicu, jer ćeš onda moći da poželiš nešto. Kad vidiš sunce, znaj da će ti se uvek smeškati. Ako praviš kolač, stavi obavezno jagodu kao ljubav. Cveće nam je bitno zbog mirisa, jer bismo bez njega udisali samo smrad izduvne gasure. Kad sunce izlazi ili zalazi, uvek mu kaže dobro jutro i doviđenja. Bravo, pa sjajno. I posljednja pohvala pripada Dunji Đukić iz osnovne škole Nikola Tesla u Beogradu. Ajmo jedna fotografija. Domovina se brani lepotom. Srbija je ukras sveta, kao prelepa pahulja snega. Posadimo cvet, a uz ljubav ih izraste još pet. Srbija je puna dobra i lepote, treba se potruditi i to još više nadograditi. Bravo! Svaka čast, još jednom čestitamo svim nagrađenima i sada bih zamolila za jednu zajedničku fotografiju ovde. Dakle, sva deca koja su dobila nagrade mogu da dođu ovde na scenu i da napravimo jednu zajedničku fotografiju. Slavog neka!